Poštovani gledalci, zapustili smo se jutros rano, krenuli smo put Leposavića. Danas, 5. aprila, je rođendan jednom našem drugu u Leposaviću, Marku Ćirkoviću. Više o tome će vam reći Maja i Nataša, pošto su one voditeljke ove emisije Sve za ljubav, koja se zapustila na ovaj daleki put. Izvolite. Dobar dan, dragi gledaoci. Kao što je Nikola rekao, danas 5. aprila je rođendan našem drugaru Marku Ćirkoviću. Mi smo krenuli do Leposavića zapravo da bi njemu uručili jedan veliki poklon za rođendan, jer mi njega nismo videli čitavih 7 godina. Znači, ova emisija je... Pade na kamera. Izvinjavamo se na smetnjama. Ova emisija je specijalna iz razloga što sami voditelji rade emisiju Sve za ljubav o njima samima i stvar je u tome da naš drug Ćiro ne očekuje naš dolazak i vidjet ćemo kako će se posle iznenaditi. Nataša, reći zašto nismo vidjeli Marka Ćirkovića 7 godina? Bili u priliku zato što mnogo imamo obaveze u Beogradu. Moramo da učimo o njima, o prilike da dođe. Ja mislim da je on tu kriv. On je tu kriv, nećemo sad u kriv. Mislim da naša je neku devojku i nije htjela. Ja bih ipak htjela da kažem. Zato što, ja ne razumem to stvar. Nisam mogao da razumem. Ali da, izvini, ja ne znam. Ja hoću stvarno da mu čestitam rođendan od srca. Stvarno, evo, potrudit ću se da bude vesel. Čiki, stvarno, srećan ti rođendan. Evo, ako možeš ako možeš da izbrišeš sve ovo. Ako možeš da izbrišeš sve što sam rekao prethodno, to mogu ja, mislim, u režiji, ali neću. Neću da sam iskren čovek. Srećan ti rođendan, stvarno. Srećan ti rođendan. Pa ne znam, ja sam čuo da on danas bi trebalo da... Nataša, da li ti možeš da oprostiš Ćiri što 7 godina nije došao da nas obavidi?